Robert! Robert! Ajmo, stegni malo. Ajmo, steži. Koliko je? 7-1 za vas. Prtnja. Gdje su li zeleni za vas? 7-7. Ajmo, steži, steži, steži. Oni voz parkirali, ne u tomu. Šta misliš sutra, šta će bude? Da će pobedile. Nekaj zbomana. Koji kažete? Ja kažem. Tati, ja znam da samo on može kaj to, vi ostali će ti zem. Tako je. Ani, steži, steži, steži. Ne smete, jer oni se mi rođe su dade, bebe, sine, kod je, ove četiri, ovo što ostavite se mene, a ovo ostavite se.